Pozdrav svima koji nas prate preko YouTube-a, pozdrav svima koji nas prate preko drugih platformi. Hristos Vaskrese, čestitam praznik svima koji ga slave ove godine u nešto promenjenim okolnostima. U karantinu smo, bar mi ovde u Srbiji, od petka, nismo izlazili iz kuća, a danas imam zadovoljstvo da pričam sa nekoliko mladih ljudi iz Srbije, neki su od njih studenti, neki su do skora bili studenti, razgovarat ćemo o tome šta za njih predstavlja ova kriza, kako je oni doživljavaju, kako je COVID-19 uticao na njihove studije, na njihove živote, na njihove strahove, očekivanja, na njihove nade. Verujem da ima oni koji me znaju, za oni koji me ne znaju, moj ime je Vuk Jeremić, bio sam i ja nekada student, do duše ima tome, malo vremena je prošlo od tada, ali bio sam student, išao sam u školu i u Srbiji i u inostranstvu, živao sam van zemlje, vraćao sam se u zemlju, imao sam svojih uspona, padova u karijeri. Ovoga trenutka ono što je najvažnije je da živim u Srbiji, da sam otac jedne male Sofije, ona će uskoro napuniti 2 godine, ali ja sam, da ne pričamo toliko dugo u uvodu, volio bih da danas razgovaramo na ti, ovo nije ispit, ovo nije bilo kakva vrsta formalnog razgovora, volio bih da čujem od vas kako vi gledate na ovu situaciju. Nemam nešto utisak da se glas mladih čuje toliko često ovih dana, bar je to situacija u Srbiji. Tako da bi kao prvo volio da se svi jedni drugima predstavimo i kako vi vidite ovu situaciju koja nam se dešava. Dobro, ja ću da uzmem privilegiju da budem prvi koji se predstavlja. Moje ime je Lav Minić. Ja sam, ne bih mogao da kažem da sam student povratnik, pošto se još nisam u potpunosti vratio u Srbiju, ali sam svoje studije završio 2018. godine u Velikoj Britaniji, u Engleskoj. Onda sam radio u Engleskoj oko godinu i po dana u jednoj, da kažemo, modernoj banci i započeo sam svoj startup kompaniju u Londonu, u Velikoj Britaniji, sa idejom da mi omogući dinamiku života koja mi više odgovara, a kada to kažem, mislim na provođenje ozbiljnijeg dela svog vremena u Srbiji, Beogradu, mom rodnom gradu i rodnoj zemlji. Tako da, eto, to bi bilo ukratko za početak od mene. Evo, ja ću da nastavim, pošto idemo po dnevniku, izgleda Lav, Lana i tako dalje. Moje ime je Lana Milanović, ja sam studentkinja završne godine digitalnih umetnosti na Fakultetu za medije i komunikacije u Beogradu. Radim dok studiram, radim kao profesor engleskog jezika u privatnoj školi, međutim zbog trenutne situacije sam nažalost ostala bez tog posla. Imam želju i ideju da odem u inostranstvo da se dodatno školujem, odnosno na postdiplomske studije, s tim što nisam sigurna kako ću to sada izvedem imajući u vidu ovu situaciju, ali svakako mi je i ideja i želja da odem negde, da naučim nešto novo i da se vratim kući i da probam to da primenim. Hvala, Lana. Evo, mogu ja da nastavim. Ja sam Anđela Babović. Ćao, pre svega, vajstino Vaskrese, ko slavi jel Vaskrs. Ja sam, živim u Beogradu, odrasla sam ovde, studiram prava. Trenutno sam 4. godina, radim, ali radim sa svojim roditeljima, tako da to meni nije
preterano poremetila ova situacija, ništa, ne mogu ostati bez posla, nikako. Ovaj, pa bez plate, bez plate možda i da, ali bez posla sigurno ne. Ovaj, planiram isto da odem na master studije dalje napolje, ali takođe da se vratim u Srbiju. Sad, da li će to biti nakon polaganja pravosudnog ispita ili pre toga, to još nisam odlučila, ali nije mi sada ova situacija toliko poremetila to, zato što svakako neću završiti fakultet ove godine, nego naredne tek, tako da čekamo sada da vidimo šta i kako će se dešavati. Hvala, Anđela. Ajde onda ja. Ja sam Aleksandra Dubovac, zdravo svima. Student prava završne godine u Strasbourgu u Francuskoj, gde sam trenutno. Trenutno se prijavljujem na master, odnosno pokušam to da radim, što je jako nezgodno, ne mogu ništa dokumenata nigde da prevedem i tako dalje. Ovaj, i eto, ovde sam već, boga mi, 6 godina, nisam baš najsjajniji student, odnosno, dobar sam ja student, nego mnogo radim sa strane. radila sam... 6 godina studiraš i dalje imaš šansu da budeš najbolji student u istoriji tog fakulteta. Ne, ovaj, radila sam... Boga mi, 2 godine, 3 posla u isto vreme pored fakulteta. Radila sam u našem konzulatu ovde, čuvala decu, radila u restoranima uveče. Trenutno ne radim, nisam radila od ove godine. Malo sam uzela samo da studiram i onda se desio COVID. Između ostalog sam i u OSI-u, tako da tamo sam direktor odbora, to je direktor sektora za pravne poslove, pa radim trenutno na ovaj... kako se... ja, Bože... pravilnicima o radu. Izvinjam se, jezici. I eto, to je to. Dobro, hvala. Ivana, mi je još ostalo da se predstavi, ako se ne varam. Ja sam Ivana Milošević, dolazim iz Niša, rođena sam u Nišu. Završila sam u oktobru ekonomski fakultet u Nišu, u Roku, i upisala sam master studije odmah iza završenog fakulteta, odnosno iza diplomiranja. I trenutno čekamo da vidimo šta će dalje da se dešava. Bilo je dosta reči o tome da će se vršiti online predispitne obaveze, završavati kolokvijum, i međutim, ništa od toga. Na kraju profesori su ipak odustali, možda zbog raznih pokušaja polaganja bez učenja ili preko drugih pomagala. Sve u svemu, u kontaktu sam sa profesorima, imamo veliku podršku od njih, šalju nam literaturu koju možemo da proučavamo za ovo vreme, da eto, možemo i da naučimo možda nešto novo, neke interesantne stvari. Međutim, što se tiče fakulteta, iskreno ne znam šta će se dalje dešavati. Umeđu vremenu sam krenula i sa praksom u kompaniji Leoni. Mi to je trenutno na čekanju, vidjet ćemo šta će se desiti, zato što je ugovor trebao da mi istekne 6. maja, s obzirom da 4. maja, kako su najavili, kreću da rade fabrike, morala bih da se raspitam i da stupim u kontakt sa nekim šta će dalje biti sa mojim ugovorom. Mm-hmm. Ajde mi samo da postavim pitanje, jasno mi je kad neko ima praktičnu stvar, mora da radi neke eksperimente, ne znam, na medicini ili na fizici ili na hemiji i tako dalje, pa to predstavlja problem. Ali evo recimo na pravnom fakultetu, na kome su ispiti svi praktično usmeni, ili većina ih je usmena? Svi su ispiti usmeni. Dobro, znači šta je problem da, na primjer, evo ja, ti i ja smo ovo razgovaramo, zamisli, ja sam ovaj profesor, ti si neko koji polaže ispit, i sada ja te pitam, ti ovako gledaš kroz Google Meet ili kroz Zoom i tako dalje, šta predstavlja problem da se tako polaže ispit? Ili ja nešto grešim? Pa ja mislim da samo ne postoji poverenje u studente. Mislim, toliko malverzacija postoji kada smo mi u kabinetu s profesorom, a ne kada smo preko kompjutera sa profesorom, i nama ta mogućnost polaganja kolokvijuma, a kamoli ispita, nije ni ponuđena. Kada su u pitanju neki manji predmeti sa smera, neki izborni predmeti, da, to se rešava tako što mi pišemo neke seminarske radove i slično, ali što se tiče ozbiljnijih predmeta koji nama određuju godinu i broj poena, to se ne spominje. Spomenula je rektorka u 2-3 izjave da će se svi rokovi nadoknaditi. Naravno je sada, da li od
juna ili tek tamo od avgusta, to se ne zna. E sad kako će oni nama, mi propuštamo, do sad smo popustili jedan rok, ako u junu ne budu bili rokovi, mi ćemo popustiti još dva, znači to je 3-5 rokova, će morati se zgura u mjesec dana, ne znam kako će oni to da izvedu. Ali što je rekla Ivana, mi propuštamo, ja sam mogla možda da dam neke ispite u aprilu, to nisam uradila, sada čekam sljedeći rok, kada će to biti, ništa se ne zna i niko ni ne iznosi neke informacije. Pretpostavljam da ni oni ne znaju i oni su se prvi put susreli sa ovako nečim, ali čeka se da li ćemo nadoknađivati godinu, da li ćemo u junu i julu ići na fakultet ili ćemo tada imati ispite ili šta će se desiti, ništa se ne zna. To je to. Znaš šta ja mislim, pošto sam, ja sam baš bio, kada je to sve počinjalo, bio sam u Americi, bio sam na Harvardu, bio na nekoj konferenciji ono što sam pokupio kao neki utisak, dobro, možda je Harvard avangarda i tako dalje, ali mislim da će se to odnositi na širok spektar univerziteta. Mislim da će ovo imati jedan efekat ekstremnog ubrzanja prelaska na nešto što bi inače uzelo 5 do 7 godina. Mislim, za 10 godina od danas ogromna većina stvari koje mi danas radimo manuelno, realno, u direktnom fizičkom kontaktu, svejedno bi bila premeštena u virtualni prostor zbog efikasnosti, zbog smanjenja troškova i tako dalje. Ovo će samo to dramatično ubrzati. I ovde kod nas, evo i time završavam, i ovde kod nas, ko bude bio prvi i ko bude bio na frontu inovativnosti u tom smislu, napravit će ozbiljnu stvar za svoju školu i za svoje dalje studiranje. To može da bude samo fon, po mojom mišljenju. A kažete mi šta mislite, kako će se to sada odraziti na, ne znam, fakultete koje postoje u Srbiji, državni i privatni? Da, ja sam baš htela slično pitanje da postavim. To je ono što mene recimo brine. Ovo što je Lav spomenuo, činjenica jeste da, mislim, širom sveta postoji jako veliki broj ne samo univerziteta, nego i fakulteta samim time. Dobro, kod nas nije taj broj toliko veliki, ali svakako postoji nekolicina različitih univerziteta. I sad mene interesuje šta će onda da se dogodi u smislu vrednovanja tog znanja. Da li će onda neki univerziteti imati prednost u odnosu na neke druge? Ako da, šta onda to uopšte znači za buduće studente? Mislim, da li to znači da će obrazovanje akademsko biti dostupno apsolutno svima? I ako da, da li to onda obezvređuje taj stepen obrazovanja ili mu zapravo doprinosi na značaju? Šta ti misliš, na primjer? Pa, ja mislim da će da se oni koji se budu najpre i najbolje snašli u ovim promijenjenim okolnostima imati značajnu komparativnu prednost, jer velika većina stvari koju radiš, radiš zbog toga da bi mogao da ti se to, ne znam, negde prizna, boduje za one koji, recimo, hoće da idu na postdiplomski studij u inostranstvo. Dosta je sad važno šta će biti prihvaćeno, šta neće biti prihvaćeno od ovih u vanrednim okolnostima stvorenih ocena. Mislim da iz ove krize neke stvari će da izađu jako oštećene, a neke stvari imaju šanse da izađu bolje. Možda to paradoksalno zvuči, ali mislim da obrazovanje ima šansu za jedan ozbiljan reset nakon ove krize. Često u ljudskoj istoriji ta prilika ne bude iskorišćena, šta više ponekada ona bude zapravo početak jednog daljeg survavanja i komplikacija koje vode posle toga međunarodnim sukobima i tako dalje. Ali ovo je svakako jedan od momenata gde se svako trgao, nema šanse. Ja mislim da nema nikoga koji se nije trgao i koji u kakvoj god da je letargiji do sada živeo, nije bio trgnut, da se bar na minut uplaši za svoje zdravlje, ako nije za šta drugo, a i za svoje studije, i za svoje radno mesto i šta očekuje u budućnosti njegovu porodicu. Svi su se trgli. Sad se samo postavlja pitanje, da li smo u stanju da taj
strah koji smo zajedno osetili, tu zabrinutost koju smo zajednički osetili, konkretno sad pričamo o obrazovanju, usmirimo u pravcu toga da pokušamo da popravimo neke rupe koje smo svesni svi da ih da postoje u našem obrazovnom sistemu, postoje rupe i u stranim obrazovnim sistemima, naravno, ali u našem obrazovnom sistemu pogotovo, i da ovo iskoristimo da izađemo iz ove krize jači. Ti si pomenula Leoni, znači radiš, sad je ta situacija, ne zna se šta će biti posle maja i tako dalje. Kažete mi, ili radite? Lana mi je rekla, radila je i tako dalje. Da. Šta sad? Šta sad sa budućnošću vašeg zaposlenja? Jel vidite da je ova situacija učinila komplikovanijom i gorom i težom? Da će se možda otvore neke avenije koje do sada nisu bile otvorene? Kako gledate na situaciju u tom smislu? Rad i studije zajedno, a i rad nakon studija. Moram da budem iskrena da sam se potajno nadala, odnosno očekivala sam da će možda da me zaposle nakon te prakse, i trudila sam se maksimalno ne samo da pokažem sebe, već i da možda naučim od tih ljudi koji su dosta iskusni od mene. I moram da priznam da je stvarno mnogo lepo iskustvo. Radim baš u struci, i na početku, mislim, interesantno mi je bilo sve to, interesantno mi je bilo da vidim kako se to praktično radi, jer moram da budem iskrena, na našim državnim fakultetima nema puno prakse i nisam imala priliku da se suočim onako baš kako to jeste, jer u literaturi je sve to nekako mnogo perfektnije objašnjeno i mnogo izgleda jednostavnije i lepše nego što je u praksi, mislim. Ali što se tiče posla, da, iskreno, angažovali su me dosta. Radila sam od početka, mislim, onako gradativno su mi davali zadatke koje ću da obavljam, ali imala sam i sreću da sam ušla u sektor gde su stvarno dobri ljudi koji su se baš potrudili da mi to nekako detaljno objasne. I nisam se štedila. Imala sam i trenutke kada su radili popis gde sam ostajala na poslu i po 16 sati. Ja sad, ako da odgovorim na ovo pitanje, budućnost rada i zapošljavanja i svega toga. Generalno je sada na celoj svetskoj sceni, toga smo svi svesni, došlo do ozbiljne čistke i da kažemo smanjivanja nekih ljudskih resursa, tako da studentima je sada još dodatno teže da dobiju željene prakse, da se zaposle posle fakulteta u industriji koja ih zanima, i ova situacija im ni malo ne pomaže. Ja studiram umetnost, znači u suštini ja sam odabrala jednu problematičnu profesionalnu granu, da to tako kažemo, za ovo podneblje, makar. Jer kao što možemo da primetimo, sloboda medija nije baš na najidealnijem nivou kod nas, a ni otvorenost neka prema umetnostima, odnosno vrlo je specifičan ukus i okvir toga šta ljudi ovde prihvataju. I ja recimo imam problem trenutno što sam, jel to, ostala bez tog posla u školi engleskog zbog ove trenutne situacije, i ja trenutno nemam alternativu za zaposlenje, osim toga da držim privatno, preko interneta časove ljudima iz cijelog sveta iz engleskog jezika. Ja jednostavno nemam uslova da na bilo koji način konkurišem za nešto što ima veze sa mojom strukom. Iz prostog razloga što se ili traži da imam 8 godina, mislim, 8 godina naravno kažem preterujem, ali već neko iskustvo u tome. A ako nemam iskustvo, onda traže od mene da znam nešto što ja nikako ne mogu da znam, jer se jednostavno ne dotiče direktno onoga što spada u moju struku. A na primjer kako da, pa evo, primjera radi. Pa ti struka prvo konkretno, uže? Pa digitalni umetnik. To mi je zvanično zvanje. Ali primjera radi, evo, imala sam razgovor za posao za montažera, audio-video montažera,
gde sam ja jasno naznačila šta ja umem i koje su moje sposobnosti, šta je ono što sam ja naučila da radim, gde se od mene pored toga tražilo da radim još gomilu nekih stvari koje nikako ne ulaze direktno u sam opis tog posla. Znači, ne znam da li da radim grafički dizajn, pa neke 3D animacije, pa onda, ne znam, neka snimanja, ne znam nija šta, što nikako ne može da se protumači kao sama montaža. Ove, i sigurna sam da ima još gomila takvih primjera. Mislim, pričale su mi drugarice koje su konkretno, na primjer, grafički dizajneri, da se od njih tražilo nešto što je potpuno nebulozno, što nikako nema veze sa konkretno grafičkim dizajnom. Ali ove, čini mi se da je to situacija koja će samo postajati sve prisutnija u periodu koji dolazi, a to je to da individua mora da zna baš mnogo stvari. I što više stvari zna, to bolje. A oni koji su usko, specifično naučeni za jednu konkretnu stvar, nisam sigurna kako će da se snađe. Mislim, prava su izuzetno široka i svaki put kad dođe u narednoj godini neki novi predmet, meni je on još zanimljiviji od onog prethodnog i jednostavno se studenti i dalje traže i to je, mislim, mi smo porodično, nas je petoro, seli kad je cijela ova situacija krenula, moji roditelji su oboje privatnici, preduzetnici. Tata je rekao, ajde da iskoristimo ovu situaciju, da vi naučite nešto novo, nešto za što možda niste imali vremena, nešto gde vam je rupa ostala kroz vaše školovanje, kroz sve ove godine, ajde da sad nekako se nauči nešto što će vama značiti, jer sve što znate, svaka knjiga koju pročitamo, svaka predstava na koju odemo, koju odgledamo ili bilo šta nama dalje u našem životu znači. A kamo li da se sedne taj neki kurs, da se odsluša, da se neki novi jezik pokrene da se uči ili nešto. Lepo si to spomenula, Anđela, šta su tebi roditelji dali jedan vrlo onako konstruktivan savjet, a to je da treba da iskoristiš ovo vreme da radiš na sebi. Iskreno ne znam kako se ti nosiš sa ovom situacijom, ali ja lično baš imam problem da se nateram da bilo šta uradim u suštini. Mislim, radim ono što moram, a sve preko toga je onako... Ali kod nas mi isto imamo to što je Vuk rekao ranije, služenje vojske, moj tata je vojno lice bio, meni je deda bio vojno lice, mi smo jedna vojna porodica bez vojske, kod moj tate nema mnogo vrdanja. Jednostavno nas je tako naučio, ali mi je jako teško da sednem da učim. Jer ono što sam rekla, ne znam za kad učim, ja tu nešto malo čituckam, gledam te prezentacije, imamo mi neka snimljena predavanja, to je naš vid muljanja na pravnom, pošto to ne bi smelo, jel? Pa to tako nešto slušamo od prošle godine šta ima, ali jednostavno eto, taj moment učenja za fakultet mi je užasan. Isto. Da, pa mislim da je to sad baš stvar mentalnog zdravlja, bukvalno u toku ovog perioda izolacije i da najviše ima veze upravo sa tim što i Anđela i Aleksandra kažu, a to je motivacija. Jer, tu ima dosta povezani sa tim što u ovom konkretno našem srpskom slučaju, u Francuskoj je to, koliko sam ja razumeo, malo opuštenije. Mi moramo sedimo u kući fizički, evo. A ne, mi smo... Prelepo vreme... Ne, nama je, od kad je ovo počelo, nama u principu zabranjen izlazak, imamo pravo sat vremena dnevno, popunjavamo formular koji nosimo sa nama, sa tim gde živimo, ukoliko smo sati izašli iz kuće, i gde imaju nekoliko opcija zbog čega smo izašli iz kuće, da se ode do prodavnice, da se ode kod lekara, da se nekome pomogne i da se ono kao prošeta samo ili bavi sportskom aktivnosti. Ali imaju ljudi u Francuskoj problem s tim? Ono što sam ja primetila je da narod se ne buni zato što razume zašto se to radi, ali ne može se baš reći ni da se poštuje, jer recimo moralo je da bude promenjen taj režim izlaska zato što odjedanput prevelik broj ljudi izlazi na džoging. Ali ja mislim da ta zabrana kretanja samo još gore utiče na ljudsko mentalno zdravlje i da će nas
dokričiti u smislu da možda i kad sve ovo prođe ćemo živeti u strahu. Super, super smo započeli novu temu koja zapravo mene stvarno interesuje, pa da vam postavim jedno pitanje što se tiče mentalnog zdravlja, evo ove naše šestorke. Kako na vas lično utiče ovaj karantin? Koliko vam teško pada? Pošto ja živim s lekarom, u kući nam je majka doktor. Ti si komplet zbrinuta. Da, mi smo komplet zbrinuti, ali moja mama s druge strane osoba koja ne može da shvati da smo mi zaključani u kući po 3 dana, da su i roditelji koji imaju preko 65 godina zaključani da ne mogu da izađu iz kuće i da ljudi s malom decom ne mogu da izađu iz kuće, toj maloj deci treba da oni udahnu vazduh, jel? Isto tako i nama, nas je 3 dece, nismo mali, ali opet nekako imamo tu slobodu, ja živim u kući, ne živim u stanu, imam dvorište, imam terasu, tako da s te strane imam neki vid slobode. Da li sam anksiozna? Pa zavisi. Više sam anksiozna i mislim da ću više biti kad sve ovo prođe, jer nisam toliko uplašena za svoje zdravlje, za zdravlje svojih roditelja, da, ali ni to nešto preterano, jer su mladi ljudi, zdravi ljudi. I čuvaju se. Da, i čuvamo se svi zaista, ali mislim da me više anksioznost mi pravi taj ekonomski aspekt koji će doći nakon ovoga, jer moji roditelji nemaju državnu platu ili platu neke firme koja kaplje, oni moraju da rade. Mama ne radi jer ne sme da radi, jeli nema nikome jer niko neće da ide kod dermatologa sada da se sređuje. Tako da me više taj moment plaši, isto kao šta će biti s fakultetom, kao što je Aleksandra rekla, da li ćemo se mi vratiti na normalan život, da ja sa svojim drugarima sedim u kafiću i pijem kafu i da se smejemo. Kao pre... Šta ću od kafića preživeti? Da, da li će, mislim, mi smo svi manje više deca iz Beograda i Srbije, nama je to jednostavno neki vid... Kulture. Kulture, znači moraš da odeš na kafu, jutarnju da je popiješ lepo s društvom. To je nama zamena psihijatra, psihologa i ostalog, kafa sa drugaricom. Da. Da. Moram da budem istina da sam na početku baš bila uplašena što se sebe toga tiče, zato što kad vam neko pomene, naravno da je to u stvari svetski problem i da odmah, mislim, ja sam i kao ekonomista odmah krenula da razmišljam šta će biti sa ekonomijom, ali sve to stavljamo po strani kada smo svesni da su u pitanju životi i da, mislim, i Niš je nekako manje sredina od Beograda i kružile su razne glasine, te ovaj se zarazio, te ovo, to da li su medicinari postupili kao što je trebalo, da li je hitna pomoć došla odmah. Jeste mi sve to unosilo neku paniku gde sam ja onako nonstop razmišljala neće niko od mojih ići do drugstora, sve ću to ja da obavljam, ajde da sedimo kod kuće. Međutim, već onako i dolazi vreme gde moramo da razmišljamo da privreda ne može da stane, mislim, ekonomija sve to ne može da istrpi, a s druge strane mora da se nađe neki balans. I da budem iskrena, ja sam se šokirala kad sam čula informaciju gde ćemo mi da krenemo, mislim, da će već da krene da se otvara sve to. Iskreno, ne mislim da smo mnogo disciplinovan narod koji će da poštuje sve to ukoliko nije nešto zabranjeno. Mislim da nas i dalje, i krivo mi je što je tako, da smo mi društvo koje se uvek osvrne na to ukoliko si kažnjeno novčano. Mislim, najviše nas boli taj džep nekako, umesto da razmišljamo nekako racionalnije i da shvatimo da, mislim, ovde moramo da budemo timski igrači, jednostavno, ništa ne postižemo time i ako smo samo mi disciplinovani ukoliko ljudi oko nas to nisu. Ja mislim da je ovo Ivana baš lepo sročila, ali hoću da kažem da moram, da ja zapravo razumem što je to tako, a to je zato što smo mi siromašna sredina. Mnogo je lakše da si ti disciplinovan kada zasigurno znaš da ćeš imati hleba na stolu svaki dan, nego ako si konstantno u nekom grču šta će, kako će, da li će da bude. Jer zna neko šta se dešava sa ljudima koji su, ne znam, radili u kafićima ili tako dalje? Da li oni... Pa ne znam koliko si ti upućena u priču. Vlada Srbije neku meru raspisala valjda da svaki stanovnik Srbije dobije 100 evra pomoći, od čega se 20 vraća državi i 80 se dobio u vidu, reći ću to, kupona koji može da se troši na domaći proizvod.
Tako da, koliko ja znam, to je jedina mera koju su oni sproveli, odnosno rekli da će da sprovedu, pošto mislim mi i dalje te pare nismo dobili ili vouchere, šta god. Pa dobro, bila neka priča kao bit će sad, ne znam, za one koji su zaposleni, u maju mesecu neće plaćati se porezi i doprinosi, da. Pa nemam pojma, za neke mala i mikropreduzeća će da budu plaćene, ne znam koliko, tri minimalca. Tri plate, ali tri minimalne plate po svakome. Znači, tu sad neke mere postoje, da li su neke sprovodive, nisu sprovodive. Evo, baš me zanima šta Ivana misli. Ivana je ekonomista, ona je jedina od nas ovde ekonomista. Razmišljala sam dosta na tu temu. Iskreno smatram da neke mere koje su donešene, mislim, to je opet Anđelin deo vezan za prava, da nisu u redu, zato što moramo da priznamo da su ovi trgovinski lanci trenutno sigurno u mnogo većim prihodima od ljudi koji su skroz bili zatvoreni. I smatram da nije isto da se svakom donesu iste mere, na primjer da će PDV biti plaćen jednako, kakve god to olakšice bile. Smatram da bi možda trebalo da se poveća, eto, možda porez na firme koje nisu bile ugrožene u ovim periodima i da se pomogne za zanatlijama koji uopšte nisu mogli da rade. Mislim, to su ipak ljudi koji nemaju tolika primanja. Ovde mislim da bi to nekako bilo ljudski. Sad, šta ja mislim? Mislim, ko to pita? Ali da, smatram da treba i sa te strane da se bude fair i da ne uzimaju opet da olakšice svi koji su radili tokom ovog perioda, već da se pomogne eto tim ljudima. Iskreno, no, znam da ima ljudi u Srbiji koji su dosta humanog karaktera i koji su ovim trenucima pomagali. Pa ne smemo da zaboravimo da su pijace zatvorene, do duše imam informaciju za Kalenić i gde se šta prode, iz koje garaže, iz kog jepe i tako dalje. Pa da, ljudi koji prodaju na pijaci su u roku od dan nakon što im je rečeno pijaca je zatvorena, našli gde će oni to da prodaju. Ja sad njih zaista razumem, znači dosta ljudi je našlo preko Instagrama način da prodaje, donosi povrće i voće, ali neki ljudi jednostavno nemaju tu mogućnost i oni od toga žive. Znači oni žive od toga što će prodaju 5 salata, na primer, i kilo luka. I jednostavno su morali da se snađu, pošto njima država u ovoj situaciji nije pomogla. E, ljudi, ovo je bilo jedan fascinantan razgovor. Ja mislim da smo probili apsolutno sva očekivanja u smislu trajanja vremena. Meni je ovo bilo izuzetno, ali te bih vas pitali jedno pitanje pre nego što završimo. Koju knjigu preporučujete u izolaciji koju ste, ne znam, sad pročitali u izolaciji ili ste sad ponovo pročitali ili je niste pročitali sada, ali mislite da bi bila interesantna kao predlog? Evo, ja ću da predložim. Moj predlog je Besnilo, od Borislava Pekića. Ja sam to čitao kao klinac kad sam bio u srednjoj školi i bio, sećam se, fascinantan je. Fasciniran sam bio tim romanom i sad sam uzeo ponovo da ga čitam. I o virusu je, komplikovano je zato što je povezano i sa politikom i sa terorizmom i sa ljudskim osjećanjima i naravno Pekić je fantastičan autor i njegove rečenice i njegove misle i tako dalje je jako malo oni koji su pisali na srpskom mogu da se sa njim mere u tom smislu, tako da je moje onako preporuke od srca Besnilo od Borislava Pekića. A ko je vaš? Moram da priznam da trenutno nemam ideju šta bih preporučila, ali volila bih da preporučim ljudima da čitaju sve ono što ih motiviše u bilo kom smislu, da ne bi psihički možda eto, u ovom trenutku stagnirali, da ne bi možda otišli u površnom smeru. Smatram da bi možda ljudi trebali da koriste one programe za treninge kod kuće kako bi mogli da eto, izbaci iz sebe možda tu negativnu energiju koja je iskreno mislim, normalna u ovim situacijama. Hvala Bogu da smo svi dobro i ja bih volila svi budu dobro zdravlja, ali ne možemo da kažemo da smo imuni na to što se u možda raznim porodicama u Srbiji stvarno dešavale loše situacije. Dakle, da preporučam ljudima da budu što pozitivni, da rade stvari koje vole i da se posvete sebi. Iskreno, kad nemate šta da radite, uvek radite na sebi, tu uvek ima posla.
Tu da. Uvek ima posla. To si, to je dobro rečeno, je, to mi se baš dobro. Da, da. Tebi tu uvek ima posla. Ja preporučujem Dostojevskog uvek, sad sam čitala Poniženi i uvređeni i moja majka obožava tu knjigu i uvek mi je preporučivala, ali sam otkrila novog pisca, Moja borba se zove knjiga, Karl Uwe Knausgård, nisam sigurna, ne mogu da zapamtim baš lepo, 6 tomova ima o njegovom životu, onako je baš čitljiva, mnogo lepo piše čovek, ja sam oduševljena, inače izbegavam savremenu književnost, ali ova knjiga me, moram priznati, i oduševljava. Evo sad privodim kraju prvi tom, pa će sledeći doći na red. Super, kao hvala Anđela. Ja koji mogu sledi? Da predložim zapravo platformu koja se zove Library Genesis, na kojoj može da se nađe stvarno apsolutno sve, svaki naslov koji može da se zamisli. Znači, da li je u pitanju stručna literatura, da li su u pitanju ruski pisci, britanski pisci, da li je u pitanju naučna fantastika, stvarno ima svega i svačega i sve je dostupno. Meni iskreno je mnogo puta u životu značilo što imam pristup tome. Ali fuš, se plaća, se plaća pretplata neka ili je... Ne, besplatno je. Samo fuš nota, to nije legalan sajt. Jel? Da. A zar nije bila priča da su ga legalizovali? Ne, to je grey area sajt, sivi. To je da, siva zona, znači to koristi. Nije baš ni legalno. Nije ilegalno. Meni dovoljno. It depends, što bi rekli pravnici. Ali ja mogu takođe da preporučim sjajan serijal koji ima vremena da pogleda, koga mrzi da čita. Ove, mislim da je ovo super vreme da malo sednemo i razmislimo o tome gde je naše mesto na ovoj planeti, da razmislimo o tome koja je uloga ljudskog bića uopšte u ovom sistemu u kom živimo. I predlažem serijal Kosmos, Space Time Odyssey. To je prva sezona i druga sezona je izašla ove godine, odnosno i dalje je u procesu emitovanja, tako, izbacivanja epizoda. Zove se Cosmos Possible Worlds. I naravno, pored toga, dokumentarce BBC-a Planet Earth i Blue Planet 1 i 2. Lepo, boga mi. Lepo, lepo. Ajmo dalje. Ja svoje slobodno vreme provodim malo drugačije, ja igram igrice na kompjuteru. O, fino. Tako da, i trenutno sam u fazi survival igrica. Survival igrica i borbe protiv zombija, to mi se nekako onako tematski uklapa u ovo, tako da time provodim svoje vreme. Zlavno. I ja, ali ja sam to radio pre karantina. Proti zombija i survival, ali baš ako interesantno da neko to radi sad za vreme. Šalim se, hvala. Ne, mislim, super su nam, vrlo su nam onako diversifikovane preporuke. Da. U svetu interneta, pogotovo tog gamerskog, da kažem, su postale one fore u fazonu, ne znam, ajde COVID, kad će ti zombi ili kako god. Tako da, dajte nešto sa čime znamo da se nosimo. Da, da. Od prilike. Završi. E, pa ja ću, kako se zove, u mom stilu. Dakle, knjige i stvari koje ja preporučujem imaju veze sa biznisom, imaju veze sa organizacijom nekom ličnom, i sa pripremom za budućnost rada. Prva knjiga koju preporučujem svim ljudima koji imaju problem sa organizovanjem svog života je Getting Things Done od David Allena. To je knjiga koja je meni dosta pomogla, zato što previše stvari na svojoj pameti i često se gubim u toku dana u mislima i u svojim obavezama, tako da je ovo stvar knjiga koja mi je jako, jako pomogla. Ja verujem da generalno u kojoj god da ste industriji, čak i u medicini,
će neka tehnološka pismenost biti sve više na ceni. Tako da ja sam, na primjer, iako sam imao ogroman otpor da naučim bilo šta što ima veze sa programiranjem, tehnologijom, ovim onim, ja sam naterao sebe jednostavno da uzmem neki kurs kratki na onom Udemy-u osnove programiranja, čisto da bi razumeo kako se ova realnost naša interpretira kroz tehnologiju i kako se podiže na taj digitalni layer koji je zapravo, ja bih rekao, i sadašnjost, a boga mi i budućnost. Tako. Ja bih samo dodala na tom Udemy-u, stvarno šta god da vas interesuje, postoje kursevi od Photoshopa, ako nekoga zanima, da, fotografije, apsolutno svega, ja sam uzela isto neki kurs da radim, tako da sve preporuke, da, nisu skupi, odlični su. I naravno, izvinjam se, neću da se reklamiram, ali svi studenti koji hoće da steknu radno iskustvo za inostrane firme, neka dođu na Foundly, potpuno je besplatan, radit ćete sa jako, jako cool preduzetnicima i sa odličnim kompanijama iz celog sveta. Tako da, ko želi da radi u ovo doba korone, foundly.com, napravite profil za minut i možete da cepate. A, ko pozove Vlada? Onda sad malo ja kao ciganin da pohvalim toga konja. Ja pokušavam da učinim malo lakše zrazumeti ono što se trenutno dešava u svetu, a u svetu se dešava potres izuzetno velikih razmera, kažem najveći za našeg života, kakve će biti posledice na svet, na globalne odnose, na to da li će biti mira ili rata i tako dalje. Pokušavam da tu učinim stvari malo razumljivijom, tako što pozivam ljude iz svih delova sveta, izuzetno interesantne sagovornike, da sa mnom razgovaraju u okviru nečega što smo mi nazvali korona dijalozi. Dakle, to se dešava u okviru mog instituta, Centra za međunarodne odnose i održivi razvoj, CIRST. I pozivamo, razgovaramo, ukrštamo mišljenja. U sredu je sledeći interesantan jako razgovor pod naslovom Da li je Kina pobedila? I gosti će mi biti sa jedne strane Kishore Mahbubani, koji je mnogo godina bio dekan Akademije državne uprave Singapura, bivši savjetnik Lee Kuan Yew-a, oca Singapura, jedan od najčuvenijih diplomata Azije, zove ga Henry Kissinger Azije. A s druge strane, bit će mi gost u isto vreme, predsednik Saveta za međunarodne odnose iz Chicaga, bivši savjetnik Baracka Obame, Ivo Daldry. Dakle, odnosi Kine i Amerike, da li je Kina pobedila, da li to znači da je Amerika izgubila, šta možemo očekivati u odnosu tehnološkom, ekonomskom, vojnom, te dve i sile. I kulturalnom, da li će na svet, kraju krajeva. Da li će svet završiti u hladnom ratu, i to mnogo gorem hladnom ratu nego što je bio hladni rat 20. veka, to je moja tema, sada u sredu. Prethodni sagovornik, takođe možete da ga pogledate na YouTube, je bio jedan od najuspešnijih svetskih preduzetnika, milijarder, inovator Martin Varšavski, pre toga naš čuveni ekonomista Milanović, pre toga čuveni ekonomista Jeffrey Sachs, koji je bio moj mentor na postdiplomskim studijama. Preporučujem korona dijaloge CIRST-a. Moram da priznam da nismo pomenuli i nismo puno pričali o tim, u stvari o provođenju vremena sa svojom porodicom. Imam utisak da sam možda brata upoznala ponovo i da sam eto kod njega te neke osobine koje ranije nisam znala, ali mogu da priznam da mi baš prija što imamo vremena jedni za druge i eto, provodite vremena sa ljudima koje volite, čuvate se, radite na sebi, motivišite se. Ja sam inače jako zahvalan u ovoj situaciji zbog toga što sam ja proveo neprocjenjivo vreme sad sa svojom ćerkom u periodu odrastanja koje ja inače nikad ne bih proveo, jer od jutra do mraka biti sa njom u trenutku kada odrasta i da si igraš i da učite azbuku i da, ne znam, slušate zajedno muziku i ja prosto to ne bih imao prilike da radim, sada imam. U svakom slučaju
preporučujem da ne gledate televiziju, nemate šta mnogo pametno tu da vidite ovih dana i dosta tečnosti, to je strašno važno. Tako da, vratite se na svoje jevito. To je bilo veliko zadovoljstvo, mnogo vam hvala, hvala na vremenu. Mislili smo da ćemo pričati 15 minuta, a to se ispostavilo malo duže. I meni je bar bilo zanimljivo, nadam se i vama, vidjet ćemo da će neko nas gledati preko YouTube-a ili ne, ali hvala vam još jednom, baš mi je bilo zadovoljstvo, ostaćemo na vezi i ovo, ja se nadam, nije posliji put da razgovaram. Hvala tebi, Vuče, i hvala svima koji su učestvovali. Meni je jako drago što sam imala priliku da popričam sa svima vama. Takođe. Ćao. Bravo. Ćao. Ćao.